mojej kafani, moje goste, samo ja smem da... Reći me ovaj poboj, ne vrećemo Kako si tome? Ljubo međe buku pa napravi tebe. Ne biješ. Daj pivo, bre! Što pivo, daj to pivo! A damo da pitaš? Pa već sam te pitao. Nemoj opasni čovječe. Uslo sam se u gaće i to bukvalno. Treba li? A u penziju ne bi još bar ne invalicu. A si bre ti nisi. Vidiš, Mato, svi neki mislioci ovdje, a? Šta si neki učeni filozof, a? Prosvjetljenski radnik VKB. A filozof je gospodin u crnom. Šta ti je? Mato, grč. Šta gledaš, a? Ten ciga je filozof, a? A, Samo ne, mi još reci da je cigac. ne, to samo počalo. Ne razumijem. Eno, mi je da mi fašici. Da fanti. Mu kaže da imate